U porodilištu Borske opšte bolnice prvih dana nove godine rođene su tri bebe. Dve devojčice došle su na svet 1. a dečak 3. januarskog dana. Lepši poklon nisam mogla da dobijem možda novu godinu, tako da sve je lepo prošlo, porođaj super. Jeste lepo oporavljate? Da, da, sve je super. Sutra izlazim. Jeste to prva bebe? Da. Jesi srećna, zadovoljna? Jesam. Kako je protekao porođaj? Dobro. Narednih dana očekuje se još porođaja, što daje nadu da će broj novorođene dece u ovoj godini biti veći nego prethodnih. Prošle godine, 2018. godine, imali smo 369 porođaja, 373 bebe, bilo je nekoliko blizanačkih trudnoća. Nažalost, manje je nego pretprošle godine, ali ova godina je počela dobro, tako da se nadamo da ćemo se popraviti. Kada je reč o radu odeljenja, potrudili su se i ministarstvo i lokalna samouprava da imamo uglavnom dobre uslove za rad, dobru opremu. Kadrovski smo za sada dobro stojimo i nadam se da ćemo, što se kadrova tiče, u sledećoj godini se pojačati, a što se tiče opreme, za sada je to dovoljno. Nadam se, uvek je nešto potrebno nam je potrošni materijal tipa pelena i tako ono što se troši svakodnevno. U cilju povećanja nataliteta, grad Bor je prethodnih godina obezbedio značajnu finansijsku pomoć porodicama. Grad Bor je na osnovu odluke obezbedio finansijske sredstva za rođenu decu u prvom danu nove godine. To je u nekom iznosu od 3 prosečne zarade na nivou Republike. Mimo toga su obezbeđena sredstva, ona koje pripadaju kroz programe podizanja roditeljstva, ono što mi vrlo odgovorno radimo kao grad, jeste 25.000 za prvorođeno dete, 40.000 za drugorođeno dete i 70.000 za treće i četvrto rođeno dete. Novac je novac i novac je neophodan i pomaže sigurno roditeljima kada je u pitanju podizanje deteta i sve ono što je neophodno, ali mislim da za nas kao grad je najbitnije da nam se deca rađaju, da je sve veći broj, da treba da imamo sve veći broj beba i da mi kao grad nećemo imati suštinu postojanja ako nemamo dece, da će, ako nam nisu puni parkovi i ako nam škole nisu pune, imat ćemo problem. Nakon posete porodilištu, gradonačelnik Bora Aleksandar Milikić obišao je i dečije odeljenje opšte bolnice u Boru, na kom je smešteno 10 mališana i uručio im novogodišnje paketiće. Nekako se potreflo ove godine, baš oko ovih praznika, da nam se napunilo odeljenje, tako je sticaj okolnosti, mnogo virusnih infekcija koje se malo komplikuju i za decu je stvarno lepo da ih se neko seti, jer kako god je teško s jedne strane biti u bolnici, onda još teže kad su praznici i tako, i onda je stvarno svaka pažnja dobrodošla, ovo je baš predivno. Gradonačelnik Bora Aleksandar Milikić mališanima je poželao da što pre ozdrave i sa svojom porodicom proslave predstojeće božićne praznike.